Gospodine Kuzmanoviću, da li imamo snage da kažemo nešto? Pa ne, ja iskreno preispitujem uopšte da li ima razloga uopšte se baviti fudbalom i nešto raditi preko nedelje, kada sve što uradiš na očigled toliko svedoka se klasično krade. Ovde neko krade, nekome hleb je. Ne znam šta da kažem, mislim, moja ekipa ništa loše nije uradila. I ovo su kao naši sportski prijatelji koji su se hvalili mesecima kako su naši veliki sportski prijatelji, kako igramo utakmice i na ovakav način nas dočekuje. Timočin je gledao da uradi svoje, međutim, sudija je rešio utakmicu. Sudija je rešio drugo poluvreme. To što je on radio u drugom poluvremenu, to je bruka. Ovaj gol koji je priznat iz penala, to je ofsajd. Ma, mislim, pre toga prekršaj. Ma jasno, mislim, smešno bilo, znači neko ko je vodio statistiku, vidjet će da je to, mislim, klasična krađa, nema, ne znam kako da drugačije zovem, znači neko te krade na očigled 90 minuta i prosto, znači prvi minut, u prvom poluvremenu prekinuta naša akcija, naša kontra, 5 sekundi do kraja, znači ja imam stopvoč koji radi, znači kažu da greši valjda na 24 sata, možda ne znam koliko delova sekunde, znači nemoguće je, znači da 5 sekundi pre toga, znači na kontru našu prekida utakmicu, a drugo po vreme je skratio 3 minuta. Jer je ovo već postalo cirkus, znači ovako se pravi cirkus od utakmice, ako Radnički ne sme da se odvoji, znači sa današnjom utakmicom koju smo trebali da dobijemo, znači mi bi bili na koliko, na 8 bodova, ili tako, ali to izda nekom ne odgovara da se mi odvajamo, znači sve što radimo na treningu i što se trudimo i tako dalje, znači neko dođe i kaže ne, mi moramo da budemo tu na 2 boda, 3 boda, pa ćemo odlučiti ko šta hoće. Prosto vam kažem, znači stvarno, ja sam sitna riba u toj trenerskom poslu i moj odlazak nikoga neće zabrinuti, život ide dalje, ali na ličnom nivou razmišljaš da li nešto vredi trošiti i porodice, znači živaca i tako dalje, a dolaziti, a odgovarati nekim navijačima, nekoj upravi i nekim građanima koji plaćaju porez za ovaj klub, i sigurno će doći vreme da se moj rad vrednuje, ali kako možda se vrednuje kada to nema veze sa vezom. Još na dolasku smo doživljavali neprijatnosti, meni je oduzeta kamera, nisam mogao da radim normalno svoj posao u prvom i u drugom poluvremenu, događalo se mnogo toga što fudbalska Srbija nažalost neće moći da vidi. Ja sam beležio 38 prekršaja i u drugom poluvremenu za nepunih 30 minuta svirao sudija, tamo je bio prekršen na Kostićem, on nije svirao korner, posle kornera je postignut gol, onaj gol iz penala, zna se šta je trebalo da se svira. Ma, nema hiljadu stvari, znači možemo da pričamo, jednako je, zna se šta je, znači na kraju je nekome ukrao nešto. Što se toga tiče, prosto, mislim, ne znam šta bi trebalo da analiziramo nešto što nije racionalno, znači ovo je totalno neracionalna stvar, ovo je zabava za neke pojedince i to je to. Radnički je za nekoliko minuta na kraju primio dva gola, odnosno kad je sudija stao da igra centar fora zajedno sa igračima. Svojim sa igračima. Pravila fudbalske igre nisu ispoštovana, znači ono što je offside nije offside, ono što je penal nije penal. Objasnite šta se desilo kod penala koji nije postojao. Ne znam, uopšte ne, mislim, nisam, prestao sam da gledam kada sam video, znači da svaki kontakt je faul za protivnika, da nas ne postoji, da se maltretiraju naši igrači i svi mi koji smo na klupi i svi koji su došli da gledaju i da uživaju u jednoj utakmici koja je trebalo bude jedan praznik, napravili smo cirkus od toga, tako da sam se ja pokušao da se isključim, da sačuvam nešto živaca što mi je još ostalo.